Dobro, prvo da pozdravim sve prisutne. Što da kažem, znači nema tu mnogo priče, znači dolazi nam u goste borac iz Čačka, neugodan protivnik, protivnik koji ima 20 bodova, većinu bodova, 70% bodova je uzeo baš na strani. Kući igraju možda lošije, bolje igraju na strani. Imaju fenomenalnu polu kontru i kontru, znači prema tome čeka nas teška utakmica. Imaju jako dobre pojedince, to mislim na Krunića, na Zeca, na Ožegovića, da nabrajam sad sve ostale, ali jednostavno naš cilj se zna. Znači igramo na Marakani, prošlu utakmicu smo napravili kiks u Novom Pazaru gde smo izgubili utakmicu sa 2:1 i jednostavno više pravo na grešku nemamo. Prvo pas Rentina beži 5 bodova i da bi ostali u trci za titulom, ništa nam drugo ne preostaje nego da pobedimo utakmicu protiv Čačka. Sigurno vas čeka jedna jako, jako teška utakmica. Ekipa borce je stvarno odlična ekipa. Kao što je šef rekao, imaju sjajnu polukontru i kontru, brze igrače, ali mi ne treba mnogo da pričamo o njima. Nas jedino zanima pobeda i to je ono što nam je potrebno posle poraza u Novom Pazaru, gde smo po meni nezasluženo izgubili. Tako da sigurno da kogod bude izašao na teren da će dati svoj maksimum i jednostavno moramo da pobedimo. Pa dobro, da li sam uspeo, ne, vidjet ćemo sutra. Ja znam da jesam. Jednostavno, ja sam rekao mi igračima, nema razloga da sada da padnu, da pobiju glavu, treba da je uzdignu, da nastavimo dalje. Jednostavno, da se ne okrećemo ono što je bilo iza nas. Jeste neprijatan bio poraz u Novom Pazaru, iz razloga zato što smo imali inicijativu, imali smo možda i od kada je počelo prvenstvo najviše 100%-nih šansi. Postigli smo taj jedan pogodak, imali smo 5 100%-nih šansi iz 5 metara od gola Novog Pazara, znači iz peterca, znači 5 puta smo izlazili 1-1 s njihovim golmanom, nismo uspeli da postavimo taj pogodak, da jednostavno preokrenemo rezultat i da pobedimo, a bili smo blizu te pobede, izgubili smo, primili smo 2 gola, jedan iz penala, koji je apsolutno bio i ja sam, kad sam komentarisao posle utakmice, ja sam iskomentarisao samo iz jednog razloga, što nisam video šta je sudija svirao, jer glavni sudija bio na 3 metra, a pomoćni je video i svaka čast pomoćnu sudiju, jer apsolutno bio je penal. I ja sam tek to, kad sam ih pitao, nisu mi odgovorili, rekli su mi, bio je penal, nema šta pričamo. I onda sam ja onako bio zbunjen i bio i nervozan posle utakmice, nisam znao šta je dosuđeno, da li faul ili igranje rukom. Ali apsolutno sa svaka častom sudiji koji je uspeo da vidi 11 terasa 50 metara, koji je apsolutno bio, znači dobija sve pohvale za to. Znači jednostavno nije lako bilo videti iz te pozicije i on je to video i svaka čast. Znači penal za Novi Pazar je bio, ali jednostavno mi smo morali da rešimo utakmicu mnogo ranije pre tog penala gde smo imali 500% šansi. Pa sad u suštini igrati oprezni, mi uvek se trudimo da igramo što je to moguće opreznije, ali kad se igra na Marakani i Crna Zvezda god igra, mora da igra za gol više, mora da igra na padački. Marakana je najveći naš stadion, ima veliki, ima puno prostora iza naših leđa, znači mi moramo da izađemo visoko. I to ti jednostavno borac ti natera na to, jer se borac povuče na 40 metara svog gola i onda pokuša iz tih polukontri i kontri da te ugrozi, tako da će on imati veliku dubinu iza naših leđa. Ali jednostavno mi ćemo pokušati da budemo agresivniji nego što smo bili u prethodnoj utakmici. I opet kažem, i toj prethodnoj utakmici mora se vratiti. Znači, jedno 50 minuta je stvarno bilo dobro igra Crne Zvezde, jer stvoriti 500% šansi u Novom Pazaru nije malo. Mi smo tome uspeli, eto, nažalost nismo uspeli da postignemo pogodak i onda uvek dođe kazna. Ja se nadam da ćemo ove neke prethodne utakmice koje smo pobeđivali, faktički smo davali gol iz prve ili druge šanse. I to je već ono što se kaže, onda smo već 70% posla rešili. Nadam se da ćemo protiv borca uspeti da popravimo tu realizaciju i da ćemo iz prvu ili drugu šansu koju budemo stvorili na utakmici već postići pogodak i to će biti mnogo lakše da privedemo utakmicu u kraju onako kako mi to očekujemo. Ali opet ponavljam, igrat ćemo agresivno, trudit ćemo se da budemo bolji nego što je bilo to u Novom Pazaru i da popravimo efikasnost. Pa dobro, sigurno će neke promene biti, samim tim što Sale Kataj ima parne kartone, znači to je već jedan igrač koji neće moći nastupi na sutrašnjem meču, koji je igra u posljednje 4 utakmice, to je posljednjih 5 utakmica, tako da će sigurno biti nekih promjena, ali kažem još jednom, danas ću doneti tu odluku, ali bit će jedna do dve promjene. Pa ne bi, prvo gospodin Vučelić, kako se preziva? Vučelić. Gospodin Vučelić, ne bih komentarisao puno njemu, jednostavno ne poznajem gospodina i ne znam koliko se on uopšte razume u fudbal. Jednostavno, ja sam komentarisao to što se izjavljivalo po medijima. Jednostavno, ja volim Crnu Zvezdu i ne volim kad se pravi takav neki pritisak koji ima pravo da se pravi. Jer jednostavno, Crna Zvezda je imala 4 pobjede u nizu i za svaku pobjedu Crne Zvezde davate su izjave. Sad, svi znamo
odakle to sve potiče. Niko nije lud. Prema tome da Crna Zvezda je ovu utakmicu ovako odradila, da je Crna Zvezda ovu utakmicu dala iz opsajda, da je Crna Zvezda ovu utakmicu pobedila na ovaj i na ovakav način. I jednostavno svaka naša pobeda u nizu je bila prljava, sve druge pobede su bile, što se kaže, regularne. Niti sam ja komentarisao, niti ruku, niti njih, neki prvi u prvom kolu, neki pogodak, treći, kada je baš bio sadašnji trener Partizana. Da li je bio faul, nije bio faul, da li je protiv Jagodine Stefan odigrao rukom Živkoviću lopte da je postigao drugi pogodak, da li je sad bila ruka, jednostavno to se nas ne tiče i mi smo ćutali, gledali samo u svoje dvorište, pokušavamo da igramo i da se trudimo da igramo što je bolje moguće, ali jednostavno stvarno je bio veliki pritisak, eto sad ovu utakmicu na Pazaru, te je namještena, te nije namještena, te nema na kladionici, te ima na kladionici, znači bukvalno s kim god igra Crna Zvezda, neka sumnja, te na Voždovcu će Ofka da pusti Voždovac, da bi Voždovac pustio Crnu Zvezdu, onda i tako dalje i tako dalje. Znači sve bile onako oči uprte u nas i meni je to naravno zasmetalo. Jednostavno kako čitam novine posljednjih dve nedelje, sve nešto ide protiv Crvene Zvezde, sve kako Crna Zvezda nije poštena, kako Crna Zvezda je prlja, kako Crna Zvezda ne igra regularno, kako je prvenstvo tako kako jeste. Pa jednostavno ne smo mi ne pljujemo po našem prvenstvu, to se čita i po Evropi, sami pljujemo po sebi. Prema tome nije čudo što posle neko neće da uzme naše igrače. Jer jednostavno mi sami sebe vređamo. I jedni drugi, ako neko pobedi, onda je namestio, ako ovi izgube, onda je kriv ova ili ona, jednostavno svako je kriv za sebe. Mi smo krivi sami što nismo uspeli da pobedimo u Novom Pazaru. Jednostavno, da li su oni sami protiv svih, kao što su njihovi igrači izjavljivali, ne, mi smo sami protiv svih, mi smo sami ovo, mi ćemo ono, znači jednostavno sad sve to bilo ka njima, ako oni ne naprave uspeh, drugi su krivi, a ako mi napravimo uspeh, drugi su nam pomogli. Ja sam to komentarisao i to je jednostavno tako kako jeste. Ja sada znam da svima smeta kada je o ovome pričam, ali to je istina. To je jednostavno istina, ja ne mogu da prećutim to, da kažem da to nije istina. To ste svi koji ste bili ovde videli što se pisalo u posljednje dve nedelje, kak je bio pritisak. I jednostavno, da utakmicu na Pazaru je, da će nas Pazar da pusti, da je nameštena, te kladionice kao kvota 1, ne znam ja, 20, 15, nema na kladionicama, da će Voždovac da pusti, da će Ofka da pusti Voždovac, da bi Voždovac pustio nas, pa to je isto igrači čitaju, isto možda utiče to i na, sigurno utiče to i na, i na njih. Eto, samo sam u tom smislu to govorio, da mi je to zasmetlo. Ja sam morao da kažem da je jednostavno bio veliki prisak kakav jeste i da su svi samo komentarisali. Svaku pobedu Crne Zvezde bila je negativno prokomentarisana. Nikad nije bilo onda se pohvali. Bravo, momci, svaka čast. Vezili ste 4 pobede za redom. Nije bitno. Jer dve utakmice pobedili po 3-0, 1-0. Znači, postigli smo 10 golova u te 4 kola. Niko, više su bile da kude nego da hvale. I jednostavno, odakle, od koje strane to dolazilo, ne znam, nije sigurno dolazilo sa strane, ne znam ja, onih dole ekipa, nego oni koji su napravili kiks u prvih 5 kola 3 puta. Eto, to sam samo bio komentarisao, to mi je bilo krivo, ali jednostavno, opet kažem, mi samo gledamo naše dvorište, nijedan put nismo komentarisali nikoga, neću ni sada, ali eto, kažem, kad me tako pitaju, ja moram da kažem, mogli bi mi da komentarišemo mnogo toga, ali ne komentarišemo, gledamo nas, trudit ćemo se da odigramo što je bolje moguće sledeću utakmicu protiv Borca, da probamo da pobedimo, da ostanemo u trci za titulom, jer 5 bodova je dostižno. I, jednostavno, i mi imamo težak raspored do kraja, i druge ekipe imaju težak raspored do kraja. Prema tome, derbi se igra na Marakani, sve moguće. Kao što niko nije očekivao, neće Zvezda u prvih 6 kola kiksne 2 puta, ni niko nije očekivao da će prvo plasirani tim da kiksne u prvih 6 kola 3 puta. To je samo dobro za srpski fudbal, da svako može da pobedi, da više nema nepobedivih, da neko kad izađe na teren već ne vodi sa 2-0, da nema tako bolji tim od drugih. Jednostavno, liga je izjednačena i Crvena Zvezda i prvo plasirani tim mogu da naprave kiks. Evo imate tu fenomenalnu ekipu Čukaričkog, imate Vojvodinu, imate Jagodinu, to su sve sjajni timovi. Znači svako može da pobedi, prema tome samo treba da gledamo sebe, da se trudimo da svaku sledeću utakmicu odigramo bolje nego ovu prethodnu i da u ove naredne dve utakmice, ako je to moguće, a siguran sam da je moguće, pobedimo i da dočekamo proplasirani tim ovde na Marakani i da jednostavno se tu vidi ko je ko je gde i ko je bolje. I nadam se da posle te utakmice se više neće pričati o ovakvim stvarima. Ne, iskreno kažem, ne razmišljam o derbi, derbi je jako daleko, ja samo razmišljam o Borcu i Čačka. Jer jednostavno bi ušli u derbi na kako treba, mi moramo da pobedimo ove naredne dve utakmice. Znači, nama je jedno razmišljanje Bora Čačak, jer jednostavno sa tom pobedom i posljednom teškom gostovanju protiv Vorsa na Vračaru, ako uspemo te dve utakmice da pobedimo, ja se nadam da hoćemo, onda ćemo razmišljati o derbi, jer derbi je daleko, najbitnija je sutrašnja utakmica protiv Vorsa i Čačka.